Kaži Miljana. Da, ja mislim da bi trebalo Milošević Milan i Kija da zamene mesta i Kija da sedi pored svog muža, a Sloba u sredini. Mislim da bi to bilo najbolje rešenje. Znači, samo Milošević i Kija da zamene mesto i na Miloševićevom mestu Kija, a Milošević preko... Inače, to je moje mesto. On je tu i sedeo, da, tako da može probom da se reši. Ja ću u pub, slobodno. Ja ću sledeći put u pub, pošto nema. Tako da je moguće blizina čini svoje. Kada bi se Kija vratila, moguće je da bi se vratile stare uspomene i da bi se pomirili Sloba i Kija, jer kako vidim iz dana u dan, pomno posmatram kada se spomene Filip, kada se spomene afera ispod organa u tuš kabini na Veselj Šolji, da Slobi nije svejedno. Znači, tačno vidim kakvu facu napravi i odlično znam te muške gestikulacije, jer sam bila u realitiju i jasno mi je psiha muškaraca, tako da treba Kija da sedi tu. Isto tako suđenje kad je bilo, isto sam tako videla kako je gledao. I mislim, možda kada budu izašli iz realitija, to jest kada bude izašao iz realitija, s obzirom da sam ja shvatila, verujem da će i Sloba da shvati da je ovo sa Lunom bila samo strast, kao što je i Gasto shvatio, i moguće je da će da se Sloba i Kija pomire, ali pod uslovom da mu Kija pređe preko svega. A mislim da ne bi bilo tu nekih problema, zato što i Kija bila sa Andrijom, on je sa Lunom, tada već će biti bio i onda što da ne. Šta je uradio on, uradila je i ona i nema razloga da ukoliko se i dalje vole i ukoliko misle da nastave gde su stali da se pomire. Ja iskreno navijam za njihovu ljubav, imam duks Sloba i Kija Forever i pozadi Luna presretana. Mene jako kreje taj duks u hladnim noćnim satima i jutarnjim časovima. Mogu da izađem na cigaretu bez jakne, tako da ja to nosim i navijam iskreno za njihovu ljubav, jer znate kako, nije istina da svakoj sreći presudi neko treći, ali istina je da na tuđoj nesreći ne možeš da gradiš svoju sreću. Iskreno molim Gospoda Boga i uvek kad ga zamolim nešto, verovali ili ne, ispuni mi. Molim Gospoda Boga da se Kija i Sloba pomire i da Luna bude izigrana. Eto, to je iskreno moja želja. Ja bih najsretnije bila. Evo, veruj mi Kaća, sada, ne, izvini, molim ti, ja nikome ne želim zlo. Kija je patila, Kija je bila ta koja je gledala svog supruga, Kija je bila ta koju su pravili na budalu, koja je dolazila u studiju da podrži, mislivši da podržava svog muža, trčala sa aerodroma, dok je on pravio budalom, tako da iskreno Kiji želim sve najbolje za Slobom. Tako da, onu rečenicu, baš malo čas Kaća što sam htjela da ti kažem, na tuđoj nesreći ne možeš da gradiš svoju sreću, to je dokazano milion puta u životu, sve se vraća milo za drago, sve se vrati kad tad, tako da se iskreno nadam da će Bog biti na Kijinoj i Slobinoj strani i da će nastaviti tamo gdje su stali i da ćemo pročitati u svim novinama ili na intervjuu na Pinku kod Leje Kiš, Sloba i Luna opet zajedno, Sloba i Kija opet zajedno. Eto, ja se iskreno da bi volila bih, najiskrenije. Jel želite nešto da kažete? Imate neko pitanje za Miljanu? Hvala vam mišljenje. Ima, sigurno. Ne, znaš kako, samo da ti kažem, to što ti misliš da si u centru pažnje, što postavljaju pitanja Ludu i Nasti i Lujki, naravno. Ja bih da sam gledao od Miljana, apsolutno sve kaže, Miljana nije toliko zanimljiva, jer Miljana sve kaže i bez tih pitanja i vide kako se Miljana ponaša. To što ti misliš da si ti neki favorit ili da si jako bitna, pošto pitaš onako ironično da li imate pitanja za Miljanu, Miljana može da prokomentariše šta god želi ovde i kad god želi, a sada ću uvek, kad god bude neko pitanje u vezi tebe da komentarišem, jer imam prava na isto to. A što se tebe tiče, bila je favorit, isto se tako pričalo o jednoj devojci u realitiju cele sezone, pa je ta devojka bila treća, to nikakve veze nema. A to što ti misliš da si favorit i da si jako bitna, pa znaš šta je Maca napolju za tebe? Jel veruješ da Macu više cene ljudi nego tebe napolju? Maca je za poštovanje za razliku od tebe.
Čega se budala stidi, čega se pametan stidi, lud se ponosi. Ona se ponosi ovim pitanjima. Mene bi bilo sramota, evo kunem ti se, znači mene bi bilo sramota kad bih tako ušla u reality znajući da je neko oženjen, da se zaljubim, da se pred njegovom ženom hvatam, ljubim i da mi postavljaju pitanje. Ja se time uopšte ne bih ponosila. Ja bih momentalno izašla iz reality, ne bih prvo dozvolila to sebi. A ona ako misli da treba da se ponosi time, svaka čast. Ja vas molim, evo i sve moje fanove, samo pitanja za Lunu. Imaš li imalo srca, rasturila si brak, a videla si u klipovima kakvi su im bili veza i brak. Nemam srca. Samo trenutak. Druga je stvar to što Sloba sve demantuje da bi sebe oprao. Nemam srca, ja sam bez srca devojka. Ja sam ova biljka ovdje u ovoj sivoj vazi. Hvala. Baš zbog toga mi je jako inspirativna poslana klipa za podjebavanje. Šta ti kažeš, Miljana, na to što... Rekao da je posle onog klipa, da, znaš kako je gledala snimak taj? Znači ja sam sedela ovdje i gledala, posmatrala nju više nego Kiju i Slobu. Ajmo ti ostali! Onako bezdušno, ja bih izašla, prvo ne bih mogla da gledam to. Prvo ne bih dozvolila sebi da budem sa nekim ko je oženjen. To prvenstveno ne bih dozvolila sebi što ovdje očekivati. Mogu očekivati samo da sutra mogu i ja da budem povređena, da isto to može i meni da se dogodi. Drugo, bila bih ljubomorna, naravno, ok, kada je bivša devojka, svako od nas ima bivšu devojku, bivšeg momka, to je normalno, ali ljudi su bili u braku i bili su 5 godina zajedno i onda tada kada sam videla kako ona kaže dobar sam čovek, da si dobar čovek i kaže zašto menjaš mišljenje. Mišljenja se vremenom promene, znači na osnovu nekog dela, na osnovu nekog stava, na osnovu neke trenutnog događaja čovek promeni mišljenje i to je normalno i legitimno. Jedino majmu ne menja mišljenje. Ona se družila sa mnom, samo iskoristim, mislivši da ja neću, ako ovo može da se zove napadom, neka bude, ja napadam nju. Kako god, ovo je iznošenje mišljenja, ovo je moj stav, ona neka shvati kako god želi i ima prava. Znači, dok je bio klip, ona je tako onako bezdušno, bez imalo srama, bez imalo stida gledala taj klip i samo je posmatrala Slobu da li to gleda. Sloba nije gledao. Pričao je, gledao je u nju, gledao je tamo, znači skretao je pogled, nije želeo da pogleda snimak do kraja, gledao je onako čisto, ono radi reda, pa onda vidi se da nije bio zainteresovan i od tog dana mi je jako, verovali vi ili ne, inspirativna samo za podjebavanje, a to što se ona diči, kao što sam rekla, čega se pametan stidi, lud se ponosi, ona misli da je jako zanimljiva, ona je na stubu srama i ona je osramoćena. Znači, kada bih ja birala da li više Macu, da poštujem kao gledaoci ili Lunu i onda priča nešto o Maci. Mene bi bilo sramota kada bih to uradila da pričamo o bilo kojoj devojci ovde, nego bih se pokrila ušima, sedala i čutala. Tako da od tog dana, kako ona tvrdi dobar je čovek, kogod misli da je dobar čovek, ne može da bude dobar čovek ko se sladi tuđom, kako sada da se izrazim, bol, ko se sladi tuđom nesrećom, tako je to, ne može da bude dobar čovek i niko ne može da me ubedi da je to dobar čovek. Ja mislim da zbog toga što su Sloba i Kija imali krizu u braku, da se dogodila samo strast sa Lunom, to će Sloba videti i kada bude izašao odavde, to će i ona uvideti i iskreno se nadam i tvrdim odgovorno da Luna nije dobar čovek čim je tako bez imalo stida i srama gledala onaj klip onako kao da je videla u WC što li izmet, eto tako onako pogled ispod obrova, neki pogled sa visine, ko smrdiv sir i od tog dana, znači verovali ili ne, kao što rekoh, jako mi je inspirativna. Toliko mi je devojka inspirativna, ja molim sve ljude koji mene podržavaju, sve svoje fanove, da, pošto je kod mene sve transparentno, ja pričam o svemu, da samo Luni postavljaju pitanja i da to budu pitanja baš ovog tipa. I ljudi sve vide napolju, apsolutno se svaka situacija vidi napolju, iako se neki zavaravaju da se ne vidi, i tekako je bio kadar na Lunu, kada je bio klip Slobe i Kije, verovatno split screenu dole, i ljudi su sve videli, na osnovu toga postavljaju pitanja. Hvala Miljana, idemo na kratki reklamu i onda se vraćamo u zadrugu sa vašim pitanjima. Obično tolerantkinje, ja poštujem Kiju, ja cenim Kiju, od toga nema ništa.